Kada je u pitanju srpska ekonomija, u izveštaju Evropske komisije stoji da postoji fiskalna stabilnost, solidno održavanje spoljnog duga, kao i suficit u budžetu, što su dobri preduslovi za njenu perspektivu. Problema, međutim, ima u poslovanju velikih kompanija. Define Serbia's economy is still Znači posebno su problematične velike kompanije u oblasti energetike. Govorimo o razdvajanju Srbijagasa i takođe smatramo da je u toj oblasti potrebno više aktivnosti i da je potreban bolji napredak. Prema izveštaju problematična su i javna preduzeća koja nisu efikasna poput malih i srednjih, kod kojih takođe nema dovoljnog razvoja jer postoji stagnacija domaćih investicija. Dominiraju strane direktne investicije, što je i dobro, na drugoj strani i loše za domaću privredu jer nemamo domaću akumulaciju koja će investirati u nove programe. Takozvani kopenhaški kriterijum ili kriterijum iz Kopenhagena 1993. godine formulisani podrazumevaju tržišnu privredu koja je spremna na oštru konkurenciju na jedinstvenom evropskom tržištu. U ovom izveštaju je konstatovano da je Srbija umereno spremna za takvu konkurenciju, između ostalog i zbog toga ipak nedovoljno dobrog poslovnog ambijenta. Niš ima povećanu stopu privredno-ekonomskog rasta, zbog čega je i odabran za grad u kome će biti izložen izveštaj Evropske komisije o napredovanju Srbije u oblasti ekonomije. Mi imamo mere lokalnog ekonomskog razvoja koje su usmerene ka razvoju malih i srednjih preduzeća privrede. S obzirom da je tendencija da u narednim godinama usmeravamo kapacitete na brzo rastuće kompanije, na start-upove, na visoko napredne tehnologije. Ono što će biti fokus i gde treba usmeriti našu pažnju jeste davanje mere podrške upravo takvim kompanijama. Na putu ka Evropskoj uniji najmanje napretka Srbija je u ovoj godini postigla u sledećim oblastima. Oblasti u kojima je najveće unapređenje i najveće poboljšanje potrebno su vladavina prava i sloboda medija. To su oblasti u kojima smo ocenili da postoji najmanji napredak, da je potrebno poboljšanje i računamo da će Srbija sledeće godine napredovati posebno u ovim oblastima. Takođe je evidentan i nedostatak političkog dijaloga u parlamentu prošle godine. Napretka ima u borbi protiv korupcije, ali razloga za zabrinutost još uvek ima. Pozitivne ocene postignute su u oblasti transporta i obrazovanja. Celokupan izveštaj, kažu u delegaciji Evropske unije, sastavljen je na osnovu razgovora sa predstavnicima vlade Srbije, nevladinih organizacija i poslovnih udruženja. Postoji izvestan broj poglavlja koje bi Srbija mogla da otvori, ali ne može pre svega zbog nedovoljne brzine napredovanja u oblasti vladavine prava. I ceo proces pristupanja zasniva se na postignutim zaslugama države, podsećaju predstavnici delegacije Evropske unije u Srbiji.